Imamo pozitivno mišljenje zavoda, imamo također smo prosledili kriznom štabu i odluku gradske izborne komisije da nakon što se ukine vanredna situacija, slede i sprovođenje izbora na ponovljenim mestima u našem gradu. Ispravan toga kako i na koji način, uzimajući obzir naredbu kriznog štaba o zabrani okupljanja i uredbu o merama koje treba da se sprovedu, kako i na koji način se te radnje posle mogu sprovoditi. Zaista je specifična situacija u kojoj se nalazi grad Šabac odnosno na druge lokalne samouprave, pa iz tog razloga očekujemo i mišljenje, a i uputili smo ovu urgenciju. Tako da se nadam da ćemo do kraja dana, sutra najkasnije dobiti taj odgovor, onda bismo ušli u proceduru. Očekujemo naravno da taj odgovor bude pozitivan, da uđemo u proceduru koju bismo zapravo ukinuli vanrednu situaciju u gradu Šapcu. Takođe, koliko sam dobio informaciju iz škola, oni danas očekuju da dobiju i pozitivno mišljenje o početku školske godine od ministarstva u odnosu na raspored rade, raspored časova. I tako da svi ti događaji koji slede i dešavaće se u toku sledeće nedelje treba da se urade u nekakvim okolnostima kojima je to moguće. Još jedna informacija je da u ovom trenutku ima 30 lokalnih samouprava u Srbiji gde još uvek vanredna situacija na snazi. I ne znam sad kako će se kod njih ti poslovi odvijati, ali evo, mi polako možemo da kažemo s obzirom na ove podatke koje imamo i broje koje imamo da se situacija zaista stabilizovala. Ja očekujem da sutra nećemo imati lica koja su pozitivna s obzirom na broj pregleda i simptome koji su se dešavali, pa spram toga negde mislim da će se polako sklapaju sve kockice u jedan niz koji treba da nas dovede do toga da se zaista i ukine vanredna situacija u gradu Šapcu.